ćemo igrati Agario, s nama je tu Luka, on će komentarisati igru i igrati, a ja ću mu sa strane davati savete. Ćao! Idemo sada, molim te, da porastem. Potrudit ćemo se da budemo barem 10, ako ne i prvi, ali nije to baš tako lako kao što izgleda. To je jako, jako teško. Idemo. Na našem kanalu moći ćete gledati Minecraft, Agario, Truck Race i razne druge igrice. Naravno, subscribeujte i lajkujte, to nam je jako važno jer smo sada u početku i bilo bi nam jako drago da vidimo što više subscribe-ova. Da, na naš kanal. Jer ne zaboravite na specijalno 50 subscribe-ova. Biće to sjajno, igrat ćemo na KGB-u. Da, ili na Mindplexu, nešto od ta dva. Smislit ćemo. A sada idemo. Koliki su čoveče, majko moja. Će me pojede ovaj Francuz. Inače dole pišite, u komentarima pišite neka pitanja i nešto. Odgovore, pravit ćemo serijale. Pravit ćemo serijal pitanja i odgovori sa Ivanom i Borisom i onda ćemo odgovarati na postavljena pitanja. Naravno, pišite i u komentarima šta želite da igramo. Preporučite nam neku igricu. Igrica sa najviše glasova, igrat ćemo je. I snimiti, potrudit ćemo se. I samo ako nije neka prezahtevna za kompjuter, jer pošto naš kompjuter nije dosta jak, ali može da podrži većinu igrica. Pišite dole u komentarima da li želite da snimimo LOL, League of Legends, popularnu igricu. Agario je stvarno jako popularna igrica, jedna od najpopularnijih igrica današnjice. Ovaj jel će me pojesti. Oh my god. Pukao je Luka. Pojeo me ja. Idemo ponovo. Evo sad će Luka ponovo da počne partiju. Idemo. I pokušati da uradi nešto. Nešto malo bolje, a ne samo skor od 100, stvarno malo. Inače nismo neki pro u Agariju, ali naravno, tek smo počeli da igramo i sve to je skromno. Ali znamo otprilike u čemu se radi i šta treba da radimo. Kaki će me pojesti. Hoće. Kaki, nemoj me pojesti, Kaki. Tu su ovi razni ludaci. Ljudi. Inače, Agario, ako vidite u nekim snimkovima da baguje, to je zato što ima previše ljudi na serveru, pa ne može... I onda internet zakoči i onda... Ali verovatno nećemo ispuštati te klipove. Posjetite srodne kanale kao što su Mateja MCTV. To je naš brat, on nam je pomogao da sve ovo uspemo da snimimo i to. Naravno, posjetite i velike kanale kao što su Serbian i Muđa, Insane, King of Fail Show, Bloodmaster. Oni su nas inspirisali da ovo počnemo da radimo. Naravno, izlazit će videi svaki dan. Skoro pa svaki dan. Skoro pa svaki dan će izlaziti po 1-2 videa. I to je to otprilike što smo htjeli da vam kažemo. Sad da malo... Skoncentrišemo se na igru. Idemo... Mnogo je teško. Ima mnogo velikih ljudi koji igraju mnogo duže nego mi i onda naravno će da nas pojedu. Kao što je Argentina. Da, Argentina je otišla, Otišla, pustila te, neće više te loviti. Da, ne interesuje jer sam porastao sad kao ona. Inače, ako nas nađete, mi smo Ivan i Boris Cool. Dodajte nam što više ovih tačkica. Poenčića ili tačkica, kako voli da kaže. I mi ćemo vas pozdravljati u klipu. Naravno, klipovi neće biti predugi, ali će biti dovoljno dugi da vas zabave. Da. Kao što je ovaj tu pored mene rekao.
Još malo pa ćemo završiti klip jer snijemo onako dovoljno. Kad Luka sada će umrem, pokušati da bude 10. ali ako ga pojedu, to je to za ovaj Džaba. klip. To će biti to za ovaj klip. 100%. Pa, verovatno. Evo ti ga ovdje. 100% će me pojesti ovaj 100%. Šta sam sada upravo rekao, nemam pojma ni sam. Ali dobro. Ubri, žuti. Će me pojesti. Dođi 100%. Ne, Nuke! Nuke, nemoj, molim te. Pozdravit ću te u klipu, nemoj Nuke. Nemoj ni ti. Biće nekih videa kada ćemo pustiti muziku i igrati bez komentarisanja, bez ičega. Tu ćete samo da slušate muziku i gledate kako igramo, na primjer Agario. Biće dosta igrica na ovom kanalu, bit će vam zanimljivo. Tek je početak. Još se uvežbavamo kako sve da uradimo. Sad ovo mi I bi radi bilo Luka, za... ispali se. Neću da se ispalim jer ću onda svi da me pojede. Ajde svi. Pa nema veze, evo. Dođi! Dođite maleni. Tracer nas pojeo, brate. I to bi bilo za ovaj klip. Nadam se Vidimo da se ste uživali. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!